E porcima, ja sam malo dok... Upravo sam bio na YouTube festu u Cazinu. I sve je bilo u redu. Nismo došli, nemo slikati. To je počelo guranje. Jedna curica pala, počela se gušiti. Oni svi govore, odmahnite se od ograde. Ako žena žena bude poređena, sve staje. Kad je mali pade, puše u glavom onu ogradu. Nosi je tamo dijete. I buf, tu se završava. Izlaze van. Zezve da se na marah, niko se nije sliko. Trči za youtuberima vani. I sad bake izašao vani, krenu on kući, joj, pa napale bakite, bakite, tako nije ušao auto. Eddie Creations, on prvi nekako utiko. I mi neki urosti da stara, imao što jest, kad Eddie, ja sam uskoo sa njim. Joj, djaca navala na Eddie, na Eddie se pokupio i našao kuće. Vani mi, ljudi, oni mi se ne pože sa nosima zaštitare, oni njemu ne dio vanimi, skače, udara, ide vanimi, pozdravlja se. I sad to sve završilo zbog to što su to dvoje djece počelo se gušt partiti. I da su mi vanimi, skače, uuuu, posle slik. Bez veze, da se ne mara, kao hajde, malo smo se skakali, znači katastrofa je bila na BT film, na YouTube festu, malo smo ono. Bilo je ono poslije. Hajde, vidimo se.